Dobar dan. Kako ste? Dobar dan. Mi smo došli malo da vas obiđemo. Ispred opštine Novo Sarajevo i udruženja Odre Hrasno Brdo. Jeste. Delegacija opštine Novo Sarajevo, udruženje Hrasno Brdo, svakako tu i vijeće. Vijeće, opštinsko vijeće Novo Sarajevo. Evo jedna čestitka od načelnika. Novogodišnja čestitka. Evo samo da... Evo, kapljice, još, no. Evo, evo. Čestitka načelnika za novu godinu. On je zbog obaveza nije mogao doći, ali eto, pozdravio vas je. Mnogo ljudi je, nažalost, ja imam još da šiti, nisam još mogu, mnogo si došao privati. Doći on mi kad bude proljeći da ovo dovedemo. Ostavio meni je mnogo. Odlično, imaš hrane, imaš hrane, imaš drva. Dobro, imaš sad, sad imaš. Kad bude trebalo drva ili nešto kad zapne France. Mi ćemo se čuti. Imaš ti telefon kakav vezu? Nema ja telefon. Meni je obećao njoj jedan prijatelj da ja treba dobiju telefon. Dobit ćeš telefon. Ako taj prijatelj ne da telefon, mi ćemo vas vidjeti. On mene je dostao poslije nove godine. E, dobro. Dobro, France. Nije ti hladno, nije. E, za poljeće ima dva firma. Dobro. Do Sarajeva, oni mene doći da me završi potpunu kuću. Odlično. Da sredi, super, super. Da sada ne može, sad zima. Dobro, zima ne može. Sad zima ide, ne može betonija, ne može. I mi ćemo za proljeće pripremiti još jednu akciju kao opština Novo Sarajevo udruženje. I priključit ćemo se ovoj akciji. Jeste, ovoj akciji. Za sada meni ne treba. Dobro, sad i ne možemo ništa ozbiljno da radimo. Zašto ja ima još neke udruženje, još nešto koji treba da doći iz Amerike, iz Irske, dobro, iz Njemačke, ima ja još druge. Dobro. Svi treba da doći, možda svi doći. Sad do nove godine i prije. Dobro. Super. Dobro, France. Super. I za možda 7-8 dana dođe meni jedan prijatelj. Dobro. On je reditelj. Pravi firma. Dobro. On pravi film. E on treba da se vrati meni, plus jedan prijatelj za neki razgovor, da popravimo neke dokumentarni film. Tako je. Ovo treba da se radi. Dobro, France. Za godina čovjek se vraća u svoju državu, da bude kod porodice. Biće to, ako Bog da na proljeće. Sve biće se u redu. Prije vas su dolazi mnogo ljudi, su mene ostavio, vidite koliko. Odlučno, ima li sad ima. Da ti, sad ima li ja nema više, nema ja mjesta. Nema da mjesta, dobro. Nema mjesta. To je dobro, France. Sve kod mene potpuno, pun. Super, to pun. To je dobro, France. Nema više. Pušiš li ti, France? Pušiš? Ja sam, ajde ja, da ovo... Ja prije napravio... Evo, sad ćemo po ovu jednu, ja ti ja zapal, to što ti. Ne mogu, hvala vam. Auto meni je došao. Auto došao, ali ja je došao. Ja sa Adam sam prijatelj. Ja znam kad pali nešto, kad treba nešto, ja sam prijatelj. On je meni bio došao. Jeste. Sretna. Nek je vama sasrećo. Nova godina. Zdravlje da vas služi. Godina da ste vi došli. Biće bolja ova naredna. Sve će biće kupatilo, srećemo mi to. Ne, mi smo imali čas danas da dođemo kod novog Franca. Jeste. Novi obrijani sređen. Koliko nama vozi ovo diktatura? 20 godina, ovo mafija, kad vidimo mi jedan dan boje? Nikad. Nikad. Biće bolje, France, biće. Samo kad idemo ovo, 2 metra. 2 metra, ništa samo manje. Samo tamo biće boje. Ništa manje od 2 metra. Može metar i pol, jedno lakše. Metar pol nešto. Lakše nam je metar. Ako Bog da jedan dan, meni neka bude ja iskopa ovde. Ajde, France. Au revoir. Au revoir, merci d'être venu. Na francuski jezik. Yeah. Merci beaucoup. E za nova godina sretna vama svako. Meni nije treba samo materijal, meni su potrebe ljudi. A to je 150 kila materijal ako nema ljudi da radi. Da, da. Ovo je problem. E odavde selo, ja nema nikakvi pomoć, evo ko je. Jel ne? Ovde neću. Pa kako te ljudi ovde prihvataju?
Dođu li oni obiđu li te ljudi ovako? Ovde mene ne. Niko? Ne. Ovde u selu može reći da samo djece ovde mene voli. Roditelj ne. Da, da. Sramota, zašto smo, mi smo mi bio svi zajedno na liniji. Da. I oni su meni svi okreni ledu. Da, da. Okreni ledja sve. Ovi ljude poznaješ ovdje iz sela? Da. Da, da. Ovo je tvoj mačak, drug tvoj, jel? Ba ja, on meni dođe. Da, da. Ba ja, ba zašto on je još mlade, ja daj njega nešto da jedi. Zašto je gladno, jebi. Da ima njega ponešto.